Vodim vas u disko. Vodim vas u petao. Vodim vas u disko petao. Izgleda da je Disko petao ove zime klub koji definitivno popunjava beogradski zimski klubing. Sad ćemo da pogledamo. Ako obratite pažnju na dekor, podsjetit će vas na jedan od vampirskih barova iz popularnog serijala Prava krv, reditelja Alana Bola. Trenutno je jako popularno mesto u gradu, verovatno zato što je novo, počeli smo novembra. Pretpostavljam da ćemo trajati do maja, dok ne krene onako letnja sezona kad će ljudi već da izađu napolje u bašti. Sredom i četvrtkom imamo bendove, a petkom i subotom imamo haos muziku i jako dobre i kvalitetne DJ-eve. Ovde se trudimo da imamo taj neki američki klasičan stil bara, to je bartendinga, gde barmeni sebe vide u ulozi kuvara. Mene zanima u principu uvek kakve arome voliš u koktelu. Mislim da bi ti grožđe najviše odgovaralo sa nekom kombinacijom zova, limun i džin. On je ovako perfektno izbalansiran, pošto u njega ide i grožđe, i zova, i limun, koji su perfektni partneri. Simbioza ukusa njihova je izvanredna sa džinom, koji je destilat od kleke i botanika. Definitivno je pun pogodak. Možda je više letnji koktel, ako postoji letnji koktel, nego zimski, ali će ti sigurno odgovarati.